Nov početak školske godine. Osjeća se jedno veliko uzbuđenje ovako kod nas. Jako mi je lepo, znam puno dece, sviđa mi se škola, prijatni su ljudi. Nova školska godina za Savremenu gimnaziju, nova generacija, veliki izazovi su pred nama. Sad smo u jednom lepom trenutku kada nam je došlo nikada više novih prvaka, na što smo jako ponosni. Da nikad nisam videla ovoliko đaka u školi i mnogo mi je drago zbog toga. Imamo velika očekivanja od ove generacije i nadam se da ćemo kao i ranijih godina uspeti da u tom svom ostvarenju cilja zaista budemo na visini zadatka. Pa sviđa mi se razredni starešina, baš je bio dobar, baš nam je nekako sve lepo objasnio, ima osjećaj kao da mogu da mu, ako imam neki problem i neke poteškoće, mogu da mu priđem i da mu tražim pomoć. I sviđalo mi se uopšte ambijent. I jako sam srećan što imam priliku opet da budem razredni starešina, da uopšte imam mogućnost da na jedan svoj specifičan način utičem na lični, ljudski, profesionalni, akademski razvoj naših gimnazijalca. Savremena je moj izbor da nastavim da se školujem u inostranstvu. Ja bih voleo da se probijem u sportu, u vaterpolu i čak i ako dobijem poziv za stranu državu, voleo bih da ostanem samo zbog škole. Savremenu gimnaziju sam se odlučila zato što se već 8 godina bavim sportom. Trenutno igram odbojku u Crvenoj zvezdi i Savremena gimnazija ima razumevanja za vannastavne aktivnosti. Završila sam Savremenu osnovnu i ovo mi je prva godina u Savremenoj gimnaziji i koliko vidim sada za sve, čini mi se da će ova godina biti super. Utisci su prelepi, stvarno mnogo bolje nego što sam očekivala. Imam dosta prijatelja koji idu u Savremenu gimnaziju, uključujući mog brata. Mislila sam da je to prava odluka da treba da upišem. Smatram da je ova gimnazija zaista drugačija. Pre svega imamo otvoren odnos sa nastavnicima, što nije slučaj baš u drugim školama. Svi smo se sprijateljili već prvi dan. Očekujem da ću da nađem dobro društvo i da ću se lepo provesti. Treba mi kao profesori i kao starešine da im budemo podrška. Srećno svima nama, kako zaposlenima, tako i učenicima Savremene gimnazije. Da oni budu zadovoljni školom, da se druže, da dosta toga nauče, da budu zadovoljni profesorima. To mi je nekako najbitnije. Onda će rezultati sami po sebi doći.